Evo, sada je 2 nedelje posle prvog snimka. Ovo što se čuje jeste grmljavina. Sprema se oluje. Kao što primećujete, sve je ozelenilo. Zato što smo dobili puno kiše. Evo, čak se jezero napunilo. Oluja dolazi odande. Ovo je šumska ćurka. Bašta. Paradajz. Blitva. Zukini. Zelena salata. I druga zukini. Ovo je paprika. Bijela paradajza. Ovo je tikva. I to je to. Evo, oluja nam se sprema. To je to. To je sve za danas.